Prvi je septembar, prvi školski dan, a mi smo u osnovnoj školi Dimitrije Davidović ovdje u Smederevu, gdje je 1000 đaka danas krenulo u novu školsku godinu. Među njima i 107 đaka prvaka. Razgovaramo sa učiteljicom Draganom Grujić, koja vodi 4.3, o prvom školskom danu. Dragana, kako je vama bilo danas? Prvog radnog dana u ovim novim uslovima. Meni je bilo odlično. Ja sam se toliko uželela dece i škole da mi je zaista dan bio prijatan, iako bi trebalo da bude naporno, jer smo ih delili u dve grupe. Prva grupa je bila od pola 8 do pola 10, a druga je došla u 10 zbog dezinfekcije učionice. Fenomenalno mi je bilo. Kako su deca odreagovala? Kako ste im vi objasnili kako moraju da se ponašaju? Deca su bila željna škole, željna svojih učitelja. Nažalost, ne možemo da se pozdravljamo na svoj tradicionalni način da se grlimo i ljubimo, ali su zaista celog dana vladale emocije. Što se tiče ovih mera bezbednosti, to smo mi svi već objašnjavali, čak smo im poslali i filmić u toku jučerašnjeg dana kako treba da se ponašaju, tako da je prošlo bez ikakvih problema. Deca su u potpunosti upućena, mi smo naravno to i neposredno na prvom času objasnili kako da se ponašaju, kakva je distanca, kako za vreme velikog odmora, kako za vreme malog odmora, kako međusobno da komuniciraju pod maskama, nije bilo zaista nikakvih problema. Hvala vam i vama želim srećan početak i da što pre izađemo iz ovih mera. Hvala vama, dobro zdravlje svima želim prvenstveno i naravno mnogo uspeha svim svojim đacima u školi i mnogo zdravlja roditeljima. Ko se najviše uželeo u škole? Ja. Šta ti je nedostajalo dok si bila na raspustu? Drugar i učiteljica iz škola. Koji si ti razred? Drugi. Kako se zoveš? Mijana. Kako se ti zoveš? Ja sam Katarina. Mnogo mi je nedostajala škola, najviše učiteljica i učenje pogotovo. Da li se mnogo obradovala prvom danu u školi? Da. A ti? Da. Koji si ti razred? Drugi. Kako se zoveš? Vasilije. Šta je tebi nedostajalo? Učiteljica. A drugovi? I oni. Koga si se najviše uželeo? Učiteljice. Dobro, a da li ti smeta maska da pričaš? Ne. Kako se ti zoveš? Uroš. Koga si ti najviše uželeo? Drugara. Danas si video sve tvoje drugare? Da. Ko su tvoje drugari? Vasa, Pavle i Petar. Ko si najviše uželeo u škole? Pa, ja sam se uželao i sad je počelo i sad se svi radujemo zbog škole. Dobro, kako je bilo danas, prvog dana u školi? Pa, bilo je super. Super je bilo. Nije imalo problema. Da li voliš da ideš u školu ili ti je lepše kod kuće da pratiš nastavu? Volim da idem u školu. Kakvu masku imaš danas? Pa, dobro. Kako je bilo danas u školi? Super. Da li se obradovala u prvom danu? Jesam. Kome si se najviše obradovala? Pa... Možda... Kome si se obradovala? Kome si se najviše obradovala? Učiteljici. Evo vidimo tebe sa crnom maskom, je li to bio tvoj odabir? Tako si baš poželao masku da imaš danas? Pa da, ovakvu masku, to mi je jedino najbolje i ne znam više. Glupo mi nekako one maske šarene i to. Meni ovako najbolje crno nego to. Već si koristio crnu masku? Da, jesam. Dobro, kako ti je bilo pod maskom danas u školi? Pa nije loš. Šta si još pripremio za školu, za prvi dan? Pa pripremio nove knjige, nove sveske, gumice, olovke i to. A da li si se radovao današnjem danu? Jesu. Da li ti je neko nedostajao? Pa jeste, učiteljica. Najviše učiteljica. A drugovi, drugarice? I oni. Koji drugovi, drugarice najviše? Pa.
Pa, moj drugar Stefan, Nemanja i Jose, ali on sad nije tu jer on je otišao negdje. Dobro, koliko si maski pripremio za nastavu? Tri valjda. U kojim bojama su? Sve su crne? Pa da, sve su crne. To ti je najbolja kombinacija? Da, najbolja. Dobro, srećan ti polazak u školu. Hvala. Da li si ti pripremila lepo za školu? Šta si sve pripremila? Pa pripremila sam sveski, pribor i sve. Maske? I maske. Koliko imaš maski? Mnogo. Kako si ih birala? Pa birala sam ih, bila sam i u Beču pa sam i tamo birala i ovdje. Dobro, danas je ovo tvoja odevna kombinacija. Da. Maska se slaže sa garderobom. Da. A da li si uželjela nekog ovdje u školi? Da. Koga najviše? Učiteljice. A drugarice i drugova? Da. Kojih drugarice i drugova? Pa, Maše i Filipe. Dobro, da li ti navijaš za Crvenu zvezdu? Da. Zato si i masku takvu odio? Da. Kako ti je bilo u školi danas? Dobro. Koga si se ti uželao najviše? Zvezdu. Dobro, a što je tebi nedostajalo? Nedostaje mi škola. Kako se zoveš i koji si razred? Minja. Koji si razred? 4.3. Da, ti se lijepo pripremila danas za školu. Šta je sve trebalo da se ponese u školu? Sveske, pernice, olovke, maske. Da, ti si odabrala jednu cvetnu masku. Da li ti se ona najviše dopada? Da. Koliko maske imaš kod kuće? Kakve su tvoje maske? Pa ovo je maska moje mame. Ona je meni dala zato što meni još nisu stigle. A ima još puno lepih maske. Dobro, da li možeš da dišeš normalno preko maske? Mogu. Dobro, pretpostavljam da si se radovala polasku u školu? Jesam. Ko ti je najviše nedostajao? I učiteljice i drugari. Koji drugari najviše? Pa, svi. Vas dvojica ste drugari iz istog odeljenja? Ne. Iz kog ste odeljenja i koji si razred? Ja sam 4.1. Ja sam 4. razred i 3.1. Dobro. Ovo je bila tvoja odevna kombinacija za prvi školski dan. Da, prelepa je. Jeste prelepa, ali šta imaš ti na glavi? Šta znači, šta simbolizuje tvoj kačket? Pa, komunizam. To najviše simbolizuje. Aha, ti znaš šta je komunizam? Da, znam. A ko ti je rekao, ko ti je pričao o komunizmu? Pa moj deda, on je bio političar. On je bio političar? Mhm. Malo da te vidimo kako izgledaš ispod kačketa, pošto si lep. Momak, imaš i specifičnu masku. Da. Ko ti je nabavio masku? Pa, nemam puno, eto, ne znam. A zašto ti je uzor deda? Zašto, zbog čega ti voliš da budeš, jel tako, kao deda? Pa da, volim. Pa tako, ja volim da budem kao deda, imam više na babe i dede te običaje nego mama i tate. Pa ću budem ko baba i deda, a ne mama i tata. Znači, deda je bio komunista, uzoran komunista bio? Uzoran, ti. Da li ti je pričao o tome i o tom vremenu? Naravno. I šta ti se tu najviše sviđa? Šta ti je ostalo u sećanju? Pa ostalo mi u sećanju sve one bitke i ostalo mi u sećanju drugari koje deda napravio i jedna tad. Da li ćeš ti ići u vojsku? Pa naravno, sve je. Dobro, a kaži mi, čega si se i koga si se najviše uželeo? Najviše sam se uželeo mog druga Vuka, da vam kažem iskreno. Dobro, koga još? Pa sve moje drugare. Da li bi volio da ideš svaki dan u školu ovako? Pa da, zato što je škola nekako simpatična, ne zbog učenja, to je jedna mnogo umobolna stvar u školi, nego zbog drugara i mnogo akcije ili neke drame. Zato što je škola nekako zanimljiva tad, u mojoj perspektivi. Sad ima mnogo stvari, ja se sad u 4. učimo o prvim srpskim ustankama. Tako ima sestra rekla da su učili. A kažem, kako je bila nastava online, praćenje preko TV-a? Dobro, ali nisu mogli da se zezamo kao drugari. Morali se samo gledamo u TV. Što je isto dobra stvar, ne idemo u školu. Jej. Kako se ti zoveš i kakav si džak? Pa se zovem Đorđe Tinani, džak sam, dobar iz moje perspektive, drugi ljudi misle da sam
baš loš. A ti si dobar. Da, naravno. A možeš da budeš još bolji? Mogu, ali ne znam, možda hoću, možda neću. U slučaju srećan ti početak nove školske godine. Hvala, živo Tito. Kako se ti zoveš i koji si razred? Ja zovem Pavle Mladenović i razred sam četvrti. Dobro, pretpostavljam da si se radao ovom prvom školskom danu. Da. Pretpostavljam da više voliš da ideš u školu nego da pratiš online nastavu. Da. Dobro, a koga si najviše poželeo? Svih mojih drugara. Danas ste se sreli, lepo ste se odmorili, počinje školska godina. Šta si ti pripremio za danas i za početak? Pripremio sam se jako lepo. Jesi pripremio knjige, sveske, pribor? Da. I maske? Naravno. Koliko maske si pripremio? Dve. Danas imaš jednu plavu, to je danas bila tvoja kombinacija? Da. Je li morala maska da se slaže sa garderobom? Naravno. A kako ćeš sutra staviti? Crno. Dobro, srećan i tebi početak. Mateja, ti si prvi došao ovde u školsko dvorište. Da. Šta to znači da ti najviše voliš što si pošao u prvi razred? Da. Koliko imaš tačno godina? Pa 6. Još nemaš 7? Mhm. A kad ti je rođendan? Ne znam baš. Ti si se dugo pripremao za ovaj dan? Da. Koliko dugo? Pa puno, puno, puno. Pripremio si frizuru? Da. Ko ti je sredio frizuru? Ja sam sam. Dobro, šta to znači da ti voliš da sređuješ frizure? Da. Da li si i ti đak prvak? Da. Kako se zoveš? Andri Damljanović. Koliko imaš godina? 7. I imaš najlepšu frizuru ovde? Da. Ko ti je sredio frizuru? Mama. Da li voliš uvek da imaš takvu frizuru? Da. A ko ti je garderobu birao? I mama isto. Dobro, nemaš nekog batu, neku seku? Ne. Dobro, šta ti očekuješ od škole? Šta ćeš raditi sve u školi? Pa crtaću, pisaću, igraću se. Da li poznaješ drugare iz odeljenja? Pa da. Kakvi su tvoji drugari i drugarice? Dobri. Dobro, da li si ti nešto naučio u predškolskom programu da pišeš, da radiš matematiku? Jesam, matematiku ne. A koliko znaš slova da pišeš? Pa znam. Da li znaš neku pesmicu sada za prvi razred? Mm-mm. Ali učili ste sigurno u preškolskom? Da. A šta bi ti želeo da budeš kad porasteš? Mm-mm. Ali si razmišljao o tome? Ne. Ne bi volao neki frizer da budeš? Mm-mm. A šta drugo? Pa ne. Policajac. To najviše voliš. Mhm. Uh-huh. Dobro, srećan polazak i tebi. Hvala. Viktor. A prezime? Knežević. Koliko imaš godina? 6. I pustili su te da kreneš u prvi razred sa 6 godina? Da. Si siguran da polaziš u školu danas? Da. Dobro, a kaži mi šta ćeš ti raditi u školi? Učit ćemo sve do 8. razreda. I posle toga? Prolazimo na jednu godinu. Dobro, hoćeš li ti preći u tu godinu novu? Ne znam oni. Šta si ti naučio u preškolskom? Da li si spreman za školu? Učili smo mnogo stvari od tih. Previše smo učili sve. Sve smo učili što smo... Mnogo stvari smo učili. Mnogo. A zašto misliš da je mnogo? Pa mnogo je. A šta je to tebi mnogo bilo? I najdosadnije? Najdosadnije samo kad čitam knjige. Pročitao ti neku knjigu do sada? A do sada tamo ne. Da li znaš da čitaš? Ne. A da pišeš? Da. Koliko slova znaš da pišeš? Pa samo iz azbuke pogađam. Da li znaš da računaš? Da. Do koliko? Pa maksimalno 100.000, garantom.
pošto mnogo sam naučio bio na terasi svoje. Bio sam... Požuješ u peti, šesti raz? To ne znam. Ne znam da bi to zasluženo bilo. Ne znam. Dobro, ako bi te proverili koliko toga znaš i naučio si, možda bi i preskočio neki razred. Pa može, ali nema šanse, pošto moraš da prvo prelaziš jednu godinu, pa tako. Ma možeš i da preskačeš razrede. Samo raspitaj ako ponavljaš. Se. Ne, raspitaj se ti u školi, možeš da preskočiš neki razred da ideš u viši. Pa, tako, ne znam da možeš. Šta bi želao da budeš kad porasteš? Fudbaler. Za fudbalera ti ne treba baš škola velika. Pa, pošto ja igram, pošto sad ja treniram, ja i to ću da ja ću to da budem sa drugarom. A gde treniraš fudbal? U Cepelinu. Dobro, i na kojoj poziciji igraš? Odbrano. Dobro, a ko ti je uzor u fudbalu? Uzor, samo igramo i to je to. Da li voliš nekog fudbalera posebno? Volim Ronaldo. A za koga navijaš? Za Zvezdu. Dobro, i šta očekuješ od škole? Pa, knjige, svašta očekujem. Svašta. I pretpostavljam da si se radovao danas što si krenuo u školu. Krenuo sam, tek sam. Ali si dugo čekao ovaj dan? Čekao sam. Koliko dugo? Pa, mesec i po dana. Dobro, i šta ćemo danas? Danas imamo 2 časa i učimo. Danas ne znam šta će radimo, ali izgleda da će učimo. Danas. Da li ti je kuća daleko od škole? Daleko, pa tamo gore u Čerantinu. Kako ćeš da dolaziš u školu? S bratom. Pešice ili nekim prevozom? S bratom, autobusem idem. Drugi šta, šta bi ti poručio tvojim drugarima? Da svi da budemo dobri. A ti da budeš? Ja. Tri rođene sestre, pošle su u prvi razred. Kako se zovete? Ja sam Andrijana. Kako se ti zoveš? Valentina. A ti? Marijana. Dobro, pretpostavljam da ste se lepo pripremile za školu. Šta ste sve spremile za školu? Sleske. Šta još? Bojice. Dobro, Bojice. Kako se ti pripremila? Imamo vode i maravice, a Jack i mama nam je kupila nešto u pekari. Dobro. Da li poznajete vaše drugarice? Da. Dobro. Ko će biti najbolji džak od vas tri? Ja! Ti si se lepo pripremila. Znači, Valentina, a Marijana šta kaže? Da. Ti ćeš biti bolja od sestre. Šta kaže Andrijana? Da. I ti ćeš biti dobra? Dobro. Kako se zoveš? Dunja. A prezime? Aleksandrić. Koliko imaš godina? 6,5. Kad će biti 7? U septembru. To znači da si sa 6,5 pošla u prvi razred? Da. Kako ti je danas, prvog dana u školi? Lepo. Da li si željno očekivala ovaj dan? Da. Koliko si se radovala? Mnogo. I kako si se pripremila za danas? Lepo. Ko ti je napravio frizuru? Baka. A garderobu koju je odabrao? Ja. Dobro, šta si još odabrala za danas? Da li imaš masku? Imam. I da li znaš zašto treba da se nosi maska? Pa zbog korone. Znaš nešto o koroni? Ne. Znaš nešto, da li si čula o kakvom je virusu reči, kako treba da se ponašate u školi? Pa pristojno trebamo da se ponašamo u školi. A šta ti očekuješ od škole? Šta bih volila najviše da radiš i da učiš? Pa ja bih učila radije matematiku i srpski i mnogo toga. Dobro, a da li poznaješ drugare iz odeljenja? Po neke. Koliko njih poznaješ? Pa 3 ili tako nešto. A koliko slova znaš da pišeš? Sva. A da li znaš da računaš? Da. Do koliko? Do 100. I šta želiš da budeš kad porasteš? Doktorka. Da lečiš decu ili odrasle? Decu. Srećan ti početak. Hvala.